Dobro večer i dobro došli. Zajedno smo među nama. Naša gošća ima sigurno jedan od najprepoznatljivijih glasova u Srbiji i regionu, a nije pevačica. Prvi put stala je pred kamere sredinom 80. godina prošlog veka, tačnije 1986. ukoliko ne greše ti podaci na radio i televiziji Beograd. Nemamo dovoljno vremena, verujte nam, da pobrojimo sve emisije gde je bila domaćin. Međutim, ono što ceo region sa posebnom pažnjom prati još od 2015. godine jeste emisija Nikad nije kasno, čiji je ona jedan od domaćina. Naša gošća ove srede je naša draga koleginica Dragana Katić. Ako niste shvatili, već ti smo, da. Pa ja mislim, čim ste pomenuli ono 86. Da su shvatili, da. Da su shvatili zato što Saša Popović vrlo često ume da kaže koje ti beše godište? Pa nema starije od tebe. Ti si najstarija voditeljka. Šta ti im kažeš, Dragana? Molim te kad ti to kažeš. Pa ništa. Ništa. Po Selence tako je. Šta da kažem? Ništa. Pa šta te briga? Ajde, pomoći šta on priča. Ali sad ovo kad sam rekli, jedan od najprepoznatljivijih glasova. To je zaista tako. Koliko puta se desilo samo na osnovu glasa, bez onog Dragana Katić? U privatnom životu i isključivo na osnovu glasa me poznaju, posebno u kraju gde živim tamo oko Karaburme i celog tog tu dela, jer ja sam ko ona što je nedavno na Twitteru objavila, kaže, ja se obučem ili za crveni tepih ili kao da tresem tepih. Ja sam po Karaburmi okolo kao da tresem tepih. I onda kad progovorimo, oni se trgnu i ovako dignu i kažu, a, to ste vi. Draga, ili u taksiju možda sa zadnjeg sedišta. Jeste, i u taksiju tada. Čim progovorim, odmah se okrene. Jeste vi ona voditelj? Da, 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 da. Evo nas, Dragane, ispraćamo 2023. Kakva ti je bila, čega je bilo premalo, čega je bilo previše? Šta kažeš sad na kraju? Znaš, mislim da je bilo ovako, nekako mi je bila ravnoteža. Ovo mi je baš bila jedna od, recimo, mirnijih, normalnijih godina. Nije bilo nekih velikih amplituda ni u privatnom životu, ni u poslovnom. Sve je to nekako teklo. Išlo je, bila je mirna. Jesu to te mi dobre godine ili voliš ipak kad ti malo imali više dešavanje? Znaš šta jesu? Sad ovako nekako kad imaš ove neke zrele godine, onda ti je malo lepše kada dođeš u situaciju da možeš da imaš jednu takvu mirnu godinu. Te amplitude, mislim, ono, već mi nešto ne prijaju. Ja ih napravim sama ako ih nema i onda mogu da ih izdoziram. Bolje nego da mi neko drugi pravi. A ovako kad je mirno, ne buniš se? Pa ne, ne. Što sam starija, nekako sad sam baš pričala sa jednim našim kolegom i rekla sam, rekao, što sam starija, rekao, negde sam uspela da napravim otklon od posla, od celog tog druženja, dešavanja i svega toga. Da, da. I strašno se radujem kada idem kući. Strašno, baš se radujem. Dobro, ti nemoj da se čudiš, ti si još zelan za to radovanje. Ne, ne, još nema radovanja. Ali baš se onako poslednjih godina radujem kad uđem i pričam. Vrlo često za Vesna Milanović tako postoje ekipe i tandemi koji rade, pa posle emisije i posle snimanja, kao ajde idemo na piće, idemo na večeru i sve. I ona kaže, joj Bože, a ti ja se sudaramo kad izlazimo iz studije. Ko će brže da istrči? Ko će brže da istrči da uđe u kola? Tako da to tako je, to sve ide. Deco moja, to ide tako s godinom. Ma ne preče, sad meni da kažeš deco moja, nemojmo pretjeriti baš. Dobro, kažem, evo da, ide s godinama. Dete naše može da primati ove lekcije. Ja mogu, Bog da ne govorim koje sam godište. Da. Neću. Pa smo zbog toga došli. Ne, došli smo i zbog nikad nije kasno, ali tu ćemo malo o godinama. Ovo je uskoro 10 godina, sledeće godine 9. Ne, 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 ovo je 9. sezona, znači sledeće godine, Bože zdravlja, počela bi 10. sezona. Ko bi rekao, ja sam u šoku, da. Ja sam u šoku. Da, potpuno. Ja sam jako dobro sećam. Pa jeste, ja se baš sećam u tebe kad si ti došla, bila je prva sezona te emisije jednom kod mene u gosti i tada smo pričali o tome kako je to krenulo, kako je to nekako jako lepo zaživelo i moram da kažem, i vi ste bili oduševljeni, kao da nije bilo baš potpuno... To je fenomenalno. Ja sam to tada stalno isticala. Ja sam rekla, Bože, hvala ti što sam došla da dođeš tako u neke zrele godine života kada te neko neće, posebno u ovoj našoj zemlji, čim napuniš
ispuniš određene godine, ma kakvi, gde ona da radi, matora, baba, ovo, ono, tamo. Da ti dobiješ projekat u kom ti uživaš, da to bude show program, da negde ostaneš u nekoj svojoj sferi u kojoj si bio svih prethodnih decenija i da dobiješ nešto tako i da to bude takav bum, da bude takvo otkriće. A u stvari, sve velike stvari leže u jednostavnosti. Ovo je toliko jednostavna formula bila, ali srećom se našla ekipa i ta simbioza je nastala od prvog snimanja i onda je to postalo, evo, sad je sve istorija. A sve istorija, ali to je van, uopšte, sad mi smo ovde pomenuli region, ali to je van granica regiona. Jeste, kad krenu ta glasanje, ja znam po svom Facebooku, ide dijaspora iz Nemačke, dijaspora iz Švedske, glasa Amerika. I što je najzanimljivije, nekako ovde u regionu mnogo gledaju preko YouTube-a, onako ponavljaju, pa puštaju, mislim, ono, mi smo dobili informacije da u Americi i Australiji, recimo, naši zemljaci se okupljaju i da su to ono baš okupljene, namenjene, isključivo gledanju emisije Nikad nije kasno. Pa sad ja razmišljam nekako i dajte i neki optimizam, je li tako? Zavisno lako kreneš, pa nekako ti ne ide, pa znaš, postoji druga šansa. Nikad nije kasno. Da, postoji druga šansa. Dođu, tu će ovako još da mi kažu, a vidi kako lepo pevaš. Dobro, nekome je to bila zaista i prva šansa, Žiki je prva šansa kada je reč o voditeljskom poslu, je li tako? Pa jeste, jeste, da. Ali to je isto sve ispalo sasvim slučajno. Mislim, to je nekako smo svi bili iznenađeni. Ono, veruješ kao u projekat, znaš, ali negde smo svi bili iznenađeni kad smo mi došli na snimanje i kada je izašao, sećam se, bio je to ovaj Hamidović Ringo, kad je izašao i stao i zapevao, mi smo svi odjednom u šoku bili, jer Žika je znao te kandidate i on je znao da oni pevaju, ali mi nismo očekivali da će to tako da zvuči. Znaš, mislim, ja sam toliko tih snimanja imala, toliko tih živih pevanja, orkestara i svega toga, da ti odjednom čuješ ono, svaki instrument u orkestru, da čuješ da tu postoji aranžman, da čuješ čoveka koji je izašao, stao i zapevao i ja kažem, pa šta je ovo? U čudu smo bili, stvarno, mislim. I eto, Žika tako krenuo i dobio na osnovu takvih baš nastupa i taj epitet najemotivnijeg voditelja na Balkanu i šire. Jeste. Zna koliko puta je Žika plakao u emisiji? Pa ne znam, nismo nešto. Poslednjih sezona je naučio od Marete, uzeo recept, pošto su uvek Mareta pitali što Mare ne plače, on kaže, ja to u sebi radim. Onda je Žika uzeo ovaj recept valjda od Mareta i onda i on sad u sebi. Mada ne, ima sad nedavno je bilo neko snimanje, onako je bila baš neka priča i prosto situacija i onako guta, pa stane, pa proguta, pa tako, ali ovaj, u svakom slučaju i dalje jeste da drži primat u tome da je najemotivniji voditelj. Bilo je, boga mi, i vaših suza. Jeste. Možemo sad da krenemo da gledamo. Mislim, kako, da se opet rodi Mirza Selimović i Dunja su izvodili. Jeste. Ja sam tu baš onako. To mi je ono bilo. Nekako sam tada bila i u tom nekom životnom periodu i prvo radiš format koji je ono potpuno iskren, koji je istina. Znači, tu sad nema ono kao nešto se foliraš ili moraš da staneš ili da radiš ovako ili onako. Ne. Radiš format koji je čista istina. Nema sad ono scenarija, nema sad 100 puta vraćanja. Ne. Dajemo ljudima baš ono što je to. I nekako sam tad bila u tom nekom svom životnom trenutku i oni su izašli. Mislim, inače ja Mirzu mogu da slušam 24 sata. Da. I ja čujem i sećam se, da, tu je Mara i ja sedimo i ona kaže, ja ću da plačem, rekao, ja ne znam kako ću da izdržim. I ja sam tu emisiju, ono, ne znam kako sam izdržala, stvarno. Pa dobro, nije to lako. A pogotovo ovo što Dragana kaže, znaš, kada se desi u nekom tvom životnom trenutku... To kažem, da, i onda, ali ovde... Da sam mlađa, da se razumemo da sam mlađa, ja bi to po PS-u radila. Ono, suzdržala bi. Ali ovako nekako čovek dođe, opet ponavljam, u tako neke godine kad negde prihvatiš sebe i budeš to ti što jesi, onda prihvatiš i kažeš, pa dobro, to je normalno. I okej, da sam suze i okej da mi nešto radi. Da, suze su okej. Da, suze su okej. I sad, kako bi se onda nastavljala ta rečenica? Da se opet rodim, da li bih sve isto? Pa da. Da. Mislim, nema. Nema tu, mislim, naravno, nemoguće je o tome pričati, ali postoje neki segmenti života možda koje bi malo ispravila. Ispravila neku svoju reakciju. Ne
promenila taj segment. Kažu, bila bi možda malo pametnija, jel? Ma, reakciju bi ispravila. Ne mogu sada da vraćam to i da kažem da li bi bila pametnija ili ne, ali isto bi. Sve isto. Danas smo razmišljali o tome kako bi nekome ko je rođen, na primjer, 2000-te, 2002-ge, objasnili to da je na televiziji nekada postojala najava programa. Da, to je strašno. Mislim, to moja deca kad su videla, mislim, ono, nisu verovali uopšte, mislim, ono, kad je izašao taj snimak. A ja sam danas saznao da su te najave programa dovele ovaj moju koleginicu Maju na televiziju. Ne, ali bez ikakve šale. Dakle, jedna od najboljih prijateljica moje mame je na sarajevskoj televiziji najavljivala program. Tako je. Za one koji ne znaju, postoji gospođa Sredice i sedne i kaže, u 19 časova moći ćete da pratite to i to. U 7.15 je crtani film. Onda u 19 časova i 30 minuta sledi drugi dnevnik. I onda tako dalje. Znači, mi smo saznavali programe. Tako je, da kažeš i pre toga da odeš kod lektora. Apsolutno, da pravilno akcentuješ, da praviš pauze dobre, da dobro govoriš, da to pročitaš, jer se to gleda i sutradan se analizira. I ne daj Bože da si nešto loše rekao. Toga više nema. Da, ne. Kao što je nema najavljivanja programa na taj način. Nema više analiziranja, da. Ali to jeste stvarno bila jedna, kao oni telefoni kad se okretalo. I odjava programa je bila. I odjava, da. I odjava. Ja sam radila i odjave programa, ti prosto dežuraš tada. Ovo je zabavna nedelja, ovo je već nešto kasnije. Kad sam malo i raskalašno postala, viš ti tu frizuru. Malo sam se već opustila pred kamerama. Ja sam, odjave programa su bile, ali je kratko program pravi. Ovo je marketing eksplicit. Jest, jest. Ti si naučio sve. Pa nisam naučio, Boga mi, ovo je nekada 93. četvrta. Tako nešto, jest. Ovo ja sa kratkom kosom, sad nemam naočare, pa što bi rekli, ne mogu da ne centriram. EPP, RTS za Marketing Express, Hilandarska 11, Beograd. I nešto u saradnji sa TV novostima. E, a jel ti je zanimljivo, Dragane, jel bi volela da imaš sve svoje snimke? Volela bih i ja moram priznati, ja imam te neke VHS-ove koji su baš sa početka moje karijere i to su tako dežurali. Posebno kad su bile te odjave i najave programa, ja to imam. Na jednoj VHS kaseti, baš to sve snimano, komšinica, moja drugarica, ona je morala da dežura, da snimi taj u pola osam najavu i odjavu, recimo, oko pola 11, jer se smatralo da je to pristojno vreme da legneš u krevet, da bi mogao sutra da se probudiš i da odeš na posao. I nije bilo više programa. Čekaj, taj fenomen, program se dakle završavao. Da, završavao se program, nema i sneg, da. Posle naše odjave i onda sam ja to imala. Ja sam to odnala, sećam se nekome ko je stručan da pokuša da to skine i da na CD-u, da imam na tom formatu. Međutim, ništa se nešto nije desilo od toga. Pokušavala sam da puštam, nisam mogla na DVD playerima da to imam. Sad više nema ni DVD playera. Ne znam na koji format bi sad i prebacivala, a ne znam ni da li ima neko VHS-ove. Ja ne znam da li postoji, eto, mislim, možda bi bilo zanimljivo. U suštini, tebi to treba da prebaci na neke kompjuterske fajlove, ali valjda u ovoj našoj kući bi to moglo da se nađe. Da, pa to bih voljela, ali imam dosta tih kasete. Imam ta neka fenomenalna gostovanja, mislim, gostovanja velikih pevača i velikih imena dok sam radila ta leta na Adi, pa sećam se, radila sam poslednju Beoviziju, Evroviziju, izbor pesme za Evroviziju, ne znam više ni kako se zvalo. A to se svake godine onako zove drugačije. Da li tokom toga jednog od tih leta Nadi se desila ta čuvena Kemišova ševa? Jeste, da, to je možda bila druga, treća godina kada sam ja već radila i tada je bila, da, Kemišova ševa. Šta je Kemišova ševa? Molim te objasniti. Kemiš ima kolo koje se zove ševa i to je stvarno bravuroza, mislim, kako čovek svira, mislim, ono, to je nešto fenomenalno. I oni Zorica su bili gosti. Leto Nadi i sad mlađim gledalcima treba reći, to je sad na onom mestu gde je kod jezera, gde je kupalište i sad publika sedi na tim tribinama, mi smo ovamo na tom splavu nekom i tu idemo i Kemiš je odsvirao ševu i sedi Zorica pored mene i treba Kemiš da nam se pridruži, međutim publika u delirijumu aplaudira, bravo, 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 i ja kažem da, da, posle Kemiševe ševe svi se bolje osjećamo, zar ne, Zorice? Ja ne ukapiram šta sam rekla. I Zorica kaže, šta? Ja da, za vas ne znam.
ti ono dosta. I stvarno te godine sam dobila, jer sam imala još jedan lapsus, te godine sam dobila od TV Novosti su tada dodeljivale Miss i Mr. Lapsus. Mislim, posle tog, mislim, ne postoji da neko mogao da bude. Nema dalje, zaista. Nema dalje. I to se dan danas, mislim, ono, prepričavamo. Kad god se sretnemo nas troje, prosto nemoguće da se toga ne setimo. Ali potpuno ja nisam uopšte ukapirala. Ja vidim da su svi krenuli onako kamerman i tu sede, svi se smeju, smeju. Ja i dalje ne kapiram, ja sam sve pravilno rekla. Mislim da se kolo zvalo Vrana. Ja bi rekla posle Kemiševe Vrane, svi se dobro osjećamo. Ali kolo se zove Ševa. Pa šta da rastem? Nisam joj ja dala ime. Da, molim lepo. Da, da. I sad, posle svih tih i projekata i godina rada, na primjer, jedan od naslova. Iznenadićete se kada ovo vidite. Dragana Katić je ovo godište, mnogi blage veze nisu imali. I milion tih naslova gde danas je samo to kako ko izgleda. Izgleda, da, koliko godina ima, kako šta da ima se i kako oblačite ima. Posle 40-te, posle 50-te. Jeste, posle 50-te i tako dalje. Saveti šta treba da radite i kako treba da radite, mislim, ovaj... Ti ide mnogo na živce, se... da to bude poslednje pitanje, takve naslova. Da, pa idu, naravno da mi idu na živce, mislim, ono, ali, znaš šta, mislim, ako bi se na pravila način usmerili ti razgovori, i ako bi se pravim ljudima pričao, onda bi, mislim, i poruka onima koji gledaju i koji to interesuje bila, ali ja sam ono, mislim, oguglala. Ja sam, čim sam vam rekla da se jako radujem da idem kući, moji profili su javni, ja više uopšte nemam uzbuđenje oko toga da li će neko da napiše da izgledam ovako ili onako, da li sam baba, da li ovo, da li ono radim ili ono radim. Ne, uopšte više nemam problem sa dobro, tim. Ko je, evo za kraj, koje to uzbuđenje želite u 2024. Može koje god, poslovno, privatno, što god. Pa znaš šta? Ima nešto, ali ne znam da li će nam reći. Ne, htela bih, imam neke, da, privatne planove. Zaista imam neke privatne planove. Htela bih ponovo da nešto ili sređujem u stanu ili u nekom novom stanu da sređujem, pošto sam zaista onako, mislim, mogu da budem građevinski preduzimač. Jako dobro stojim s majstorima, umem da ih organizujem i sve ostalo. I to negde onako baš uživam u tome i imam, iskreno rečeno, imam neke planove, nešto vezano za privatno, za neki privatni poslić, pa sad ako se desi, desi se, ali ne forsiram ništa. Tu smo mi i privatni poslovi. Da, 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 ne, doći ću ja sve. Još se ponese, evo, da, da. Ne, majstori i ostalo ako vam treba. Hvala, Dragana, uvek divna. Da, hvala i vama, baš mi je bilo zanimljivo i lepo. Jeste proletalo. Da, jest. Hvala, najlepše. Pratimo, nikad nije kasno na svim platformima, na svim meridijanima. Pa i mi i ostatak sveta. Očigledno. Završavamo se ovim i družimo se naravno ponovo i sutra.